što ti episkopi... Prvo, pre svega, mnogi episkopi žive nedolično. Treba da vam ja kažem kako. Neću. Recite nam kako. Šta je to? Pa neću da kažem. Pa ima pedofila, ima homoseksualaca, ima biseksualaca, ima razvratnika, živi luksuzno, voze luksuzne automobile i ne samo automobile, nego kupuju sada iz druge ove najmodernije džipove, plaćaju po 100.000. Kad narod naš gladuje, kad crkava, oni treba, ako iko treba da deli sudbinu naroda, to oni. I pre svega oni nemaju pravo da imaju ništa svoje. Oni su položili 3 zaveta. Zavet apsolutnog siromaštva, nemaju ništa, ne smije da imaju ni svoju mantiju. Zavet celomudrenosti, devstvenosti i zavet apsolutne poslušnosti. A oni nisu poslušni crkvi ni saboru koji je doneo 2 puta odluku da se liturgija ima služiti po starom. Pa navedite nam makar 2 imena tih ljudi. Pa evo, opredelili su oni koji su bili uzdanice naše, koji su bili primer pravoslavlja, Justinovci takozvani, među njima i Amfilohije i Atanasije, i Irinej. Zabludili toliko da ih ne može oprati ni Sava ni Dunav.